sedim u pozorištu prije neki dan i pijem kavu za jedna mlada koleginica, sedi pored mene, divna. Tek je došla u pozorište, toliko je lepa da ne mogu uopšte to da vam opišem. Lepa, visoka, divna, kao ove generacije što su danas baš onako izuzetno lepe. Sunčica, još se zove Sunčica, znam, baš joj ime odgovara. Ja kažem, Sunčice, toliko si lepa da ne mogu da prestanem da te gledam. A ona kaže, Seko, šta vredi što sam lepa, ajde da prihvatim to. Nego, eto, kaže, verujte mi, više od godinu dana ja nemam dečka. Sama sam onako. Ja kažem, pa stvarno neverovatno. Neverovatno da ti ne možeš dečka da nađeš. Ali mislim, možda treba malo se potrudiš, a? Pa nećeš dečka naći u svom kupatilu. Nego, malo ono, kaže, trudim se. Znate da ja idem, kaže, na sve premijere pozorišta. Pa idem na sve koncerte filharmonije. Ja sam, kaže, pretplatim na koncerte, pa idem na večeri poezije, pa idem kad su književne večeri. Ma nema toga gde ja ne idem. Kaže, i ništa mi se ne dešava. Ja kažem, pa nećeš, reko, tamo dečka naći. Mislim, nije sigurno, nema pravila. Nekad se i to desi. Možeš na koncertu nekom ozbiljne muzike da nađeš dečka. Ali uglavnom ne. Reko, moraš da ideš tamo gde je veselo, se pušta muzika, gde su ljudi malo opušteni, znaš, da malo popiju. A šta kaže? Ja da idem u one gužve, gde je zadimljeno, gde se puši, gde piju, fuj, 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 potpuno se promenila. Kaže, ja to ne mogu da podnesem, pa to škodi mome zdravlju, ja moram da čuvam zdravlje. Ja kažem, pa dobro, Sunčice, smiri se, ne moraš da ideš, nemoj da ideš. Rekao, onda ništa. Šta da je drugo kaže, budi sama sa sobom, je li tako? Možeš da se zaljubiš u samu sebe. I eto, da imaš svaki dan može da ti bude onda dan zaljubljenih. Imaćeš baš onako stabilnu vezu. Digni ruku. Rade, jel ti slaviš dan zaljubljenih? Ja se ko slavim Svetog Jovana Krstitelja. Ma ne mislim da li slaviš, ne, kako se to kaže, da li obeležavaš, ono, da pozoveš svoju voljenu osobu na neku večeru, lepu, na neki poklončić, neki cvetić i tako mislim. Iskreno, Seko, ja bi to baš voleo, ali nisam u mogućnosti. Nisi u mogućnosti da kupiš jedan cvetić i jednu malu večericu da je priuštiš. Nisi u Pa mogućnosti, nije jel? problem sve u parama. Naravno da Nego. imam para i za večeru i za cveće, za sve što treba, razumeš? Nego, problem je u tome što ja to mojoj voljenoj osobi ne mogu da priuštim, razumeš? Ne možeš da priuštiš. Pa šta je to, kako je to, šta je tu problem? Mislim, jedna mala, evo, samo da obeležiš jedna večerica mala, eto, jedan jedini, odande uzmeš jedan cvetić, dažeš, da prosto kažeš, evo, ti ljubavi za dan zaljubljenih, i eto tako. Seko, vidi. Šta je tu Evo problem? sad, šta je problem? Problem je u tome, Seko, što moja žena nije moja voljena osoba. Ju. A moja voljena osoba ima muža. I onda to nije realno. Razumeš? Nemoj kažeš. Nemoj kažeš da si zaljubljen u tuđu ženu. Šta da radim, Seko? Pa ovo je strašno. Vidi ti njega sad. Ajde, pa ne misliš valjda ću s tobom da tandrčem sada o neverstvu i o ljubavi i tada. Šta znaš o Neli Mihajlović? Nela ti dolazi. Dolazi mi, da. Ajde, A jel brže. ti znaš da je njeno pravo ime Danijela? Jel? Da. Nisam znala. Ne, u Seko, ti sad Stvarno? pričam ja sad 2 dana ovde šta je Nela sve igrala i šta je radila, brate. Mili, ko ne zna Nelu? Ajde, čoveče, šta ti je? Ja sve to znam, znam, ne treba da mi tandrči. Nego kaži mi nešto što ne znam, ajde. Pa ne znam da li znaš da je Nela u stvari po zanimanju medicinska sestra. Lažeš me. Nemoj kažeš. Stvarno? Pa kako to? Pa, ajde, pitaj. Kako? Prvo bila medicinska sestra, onda Pa, glumica. pitaj, A ajde, baš ja idem da je pitam. Pazi ako si me Ne. nešto... Da, važi.
E, draga Nela, hvala ti što si došla. Izgledaš divno, onako što bi rekla moja mama, kao prava glumica. Hvala, stvar. Hvala veliko, hvala na pozivu. Hvala što si došla. Da ti kažem, Nela, ja sam po ovim pitanjima videla da si ti onako ušla u glumu na velika vrata, je to tačno? Ti si odmah ušla u Narodno pozorište kad si završila školu, je to istina? Jeste. Kako jeste. Je bilo teško uopšte prići u nekom angažmanu, a pritom, ajde pričaj o tome, pritom ovde piše da si imala i stipendiju od Narodnog pozorišta. Da, zapravo to se desilo celoj mojoj klasi, ja sam bila kod profesora Vlade Jeftovića. Aha. I te 93. mi smo radili ispit za treću godinu glume, koji se sastojao od predstave Georges Dandin, Molijerove, mm-hmm. i od scena iz komedija Šekspirovih. Mm-hmm. I mi smo nastupili u junu 93. sećam se, na velikoj sceni Narodnog pozorišta. Mm-hmm. U tom trenutku je upravnik Aleksandar Berček. I sećam se prepunog pozorišta i mnogo glumaca koji su bili na toj predstavi. I onako to je bilo jako uspešno. Mi smo nosili tu neku mladalačku energiju i želju da tek postanemo i da uđemo u te glumačke vode. I bukvalno te iste večeri posle predstave okupili smo se sa profesorom i primio nas je Berček i rekao rečenicu: od ovog trenutka svi ste, cela klasa, svi ste stipendisti Narodnog pozorišta. U trenutku kad diplomirate za godinu dana, iste sekunde ćete ući u angažman. I tako je i bilo, što je ogromna sreća i gotovo danas nezamislivo. Posebno nezamislivo. Danas. I onda, a u moje vreme to totalno nezamislivo. Jel' tako? I onda su, čitava klasa je ušla u Narodno, s tim što su Nebojša Glogovac, Vojin Ćetković dobili ponudu i u isto vreme iz Jugoslovenskog dramskog. Mm-hmm. I oni su odmah otišli tamo, bili su stipendisti Narodnog, potom su otišli i zaposlili se u Jugoslovensko dramsko. Nas četiri devojke i Nataša Ninković, Danijela Ugrenović, Danijela Kuzmanović, ja i Boris Pingović smo ušli u Narodno pozorište, a Sergej Trifunović je odlučio da bude slobodnjak. I od tog trenutka do dana današnjeg je tako. Tako da je to bila ogromna. Znači, on je bio na tvoje klasi. On je bio na mojoj klasi i na tom ispitu smo Sergej i ja igrali scenu iz Ukroćene Goropadi, Petručio i Katarina. I Berček, videvši tu scenu, rekao je: u decembru te 93. izaći će premijera, radit ćemo Ukroćenu Goropad Šekspira, režirat će profesor Vlada Jeftović. I ta predstava je nas u stvari... Ti si igrala Katarinu? Ja sam igrala Katarinu, Sergej je igrao Petručija. Igrali su tu... A ipak je igrao nas... Jeste, igrao je. Mi smo to odigrali 127 puta, sećam se. To znam da je to odigrao. Jeste. I Vojin Ćetković i Nataša Ninković. Nebojša Dugalić je u to vreme, pa tako mnogi misle da je on sa naše klase. On je bio dve godine ispred nas po klasi. Ne po godinama, uz pomoć oca meni, Bjanku igrala Nataša Ninković, otac nam je bio Marko Nikolić. Znači, uz podršku starijih glumaca Narodnog pozorišta, mi smo onako, eto, na velika vrata ušli, jer je to bila jako uspešna predstava, gledana onako uvek do kraja, dokle god smo igrali, bila je prepuna. Bilo je, tad sam, čini mi se, i prvi put doživjela da čujem, bilo je nekih ljudi koji su mi kasnije u nekim susretima rekli da su 30 puta pogledali predstavu. Onako ona je nosila jednu, mi smo to uradili gotovo školski. Profesor je zamislio da napravi glob teatar, tako da je bila publika i na sceni i onako veliko Narodno pozorište. Bilo je vrlo zanimljivo. Sećam se, Nataša Ninković i ja smo tada živele zajedno. Mi smo kod kuće vežbale našu scenu, kao što smo to radile i za akademiju.
Ali to bila jedna onako energija koju samo mladost može na taj način da ponese i mislim da se to prelivalo na publiku i stvarno su nas voleli. A Sergej bio teatarski disciplinovan, probe i sve to? Jeste, međutim negde tamo nekih zadnjih 30-40 predstava je Petručija igrao Ivan Jeftović, jer je Sergej nije više bio tako disciplinovan. To je bilo tačno pre 100. Zamolili su ga da više ne dolazi. Meni je to bila rak rana, zato što je on bio divan Petruči, veliki glumac. Divan. Kasnije se na tu proslavu te 100. vratio, odigrao. Igrao je Ivan divno, Ivan Jeftović, i on je tad upravo završavao akademiju jer je on mlađi od nas i uskočio je i bio je divan. Ali tako, to su sve jako, jako lepe uspomene, iako pričamo o vremenu koje je užasno teško, te 90. godine. Ali, a to je to vreme? To je 93. i 93. u decembru je izašla ta premijera. Imali ste tako publike? Imali smo mnogo, zaista onako prepuno uvek. I negde mislim da smo 2002. da je ta predstava skinuta. Smenom nekom, došao je neko novi, tako počinje sve iz početka, ali eto, nekih 7 godina smo igrali tu predstavu. Divna. Reci mi, ti si rođena u Valjevu, jesi vezana za Valjevu? Jako sam Imaš vezana. Nekog tamo? Imam, mama mi je tamo. O, pa divno. Mama mi je tamo, jako sam ponosna što sam Valjevka tamo i koliko god sam sad dva put više u Beogradu, ja sam naravno uvek Valjevka i ne može biti drugačije. Da, cela Srbija. Srbija se deli tako na Kraljevčare, Valjevo, Svetozarevo, sve tako jeste, da. Uvijek se rado vraćam i često igram u Valjevu, gostujemo često i to mi je, čini mi se, jedini trenuci kad imam neko posebno uzbuđenje, da ne kažem, pa možda i na neki način tremu, to je i dan danas kad igram u Valjevu. Imam neku posebnu odgovornost prema valjevskoj publici. Pa to je tvoje. Najviše čovjek ima. Ja te potpuno razumem. A reci mi, a tamo si bila u nekom amaterizmu? Ne. Ja sam inače, kad sam završila 4. srednje, ja sam otišla na medicinu. I to je bila moja želja. Aha. Da studiram medicinu. Pre toga sam bila u medicinskoj školi u Valjevu i ceo moj školovanje, moj put taj u mladosti bio je ka tome da ja želim da upišem medicinu i da jednog dana budem dečiji lekar. I tako je bilo. Međutim, moje okruženje i puno njih iz Valjeva u tom trenutku, Čiša Trifunović, Miroslav Trifunović je čovek koji je završio režiju na fakultetu dramskih i koji se vratio u Valjevo i držao je, uvek je radio sa srednjoškolcima i gotovo sve glumce iz Valjeva, sad ih ima puno, je on spremao za prijemni. Mene nije, ja nisam bila deo toga, uopšte nisam imala ambicije da idem u tom pravcu, ali sam bila okružena ljudima koji su kasnije upisali i režiju i glumu, što u Novom Sadu, što u Beogradu, i nekako družeći se s njima, često sam odlazila i na njihove ispite. Ja u jednom trenutku, posle 2 godine medicine, zapravo prvo je došao taj osjećanje da ne pripadam fakultetu medicinskom, da se ne osjećam tu dobro. Ja sam bila jako dobar đak i meni nije učenje predstavljalo problem, ali sam samo shvatila da se ne osjećam svojom. Prosto to je neki, nikad nisam do kraja mogla da, to je više osjećanje nego što racionalno to mogu da objasnim. I rekla sam, ja odavde moram da odem. Ja nisam svoja, prosto ne osjećam se dobro ovde, ne vidim sebe sutra u toj profesiji. Pa sad u nekom razgovoru, pa šta ćeš? Naravno, to ne znaju roditelji to. Naravno. Ja kažem, glumu. Pa dobro, u redu, ali to je rizično, ko što je uvijek bilo rizično, mnogo je kandidata, malo se primi, to ima dara, ako imaš dara u redu, ali ima mnogo, isto toliko treba i sreće. Međutim, ja sam pokupila dokumenta, originalna predala tamo, rekla ovo ili ništa drugo. I ne znam, vada je to toliko jaka želja. A kako si se nedan put setila glume? Zato što kažem vam, prosto sam, često sam bila na ispitima svojih drugara iz Valjeva koji su što u Novom Sadu, što u Beogradu studirali već na fakultetu dramskih i
prosto sam ja videla, postalo mi je to zanimljivo. Ne znam kako to da vam objasnim. Ma da, da, pa na... Prosto sam znači, se, to je više opet i to... Ni dana amaterizma. Ne, osim što u jednom trenutku negde, pa to jeste kraj četvrte godine, sam radila se predstava neka Corto Maltese, ovaj, jedan, kasnije upisao u Pragu režiju, jedan momak iz Valjeva i to je bilo moje društvo i oni su svi krenuli da rade predstavu i me, ja sam se užas, bilo mi je dosadno dok su oni na probama šta ja da radim. I onda sam rekla, jel možete mi dopišete neku ulogu, neku, i to uopšte nije iz Corto Maltese, to je neka ciganka koju sam ja tada, Romkinja da budem politički korektna, igrala sam taj neki lik i dopalo mi se sve to, garderoba, šminkanje, priprema za predstavu, eto to je bio jedini trenutak, ali sam ja posle toga otišla na medicinu. I onda, ne znam, eto, to je nešto prosto se prelomilo u meni. Ne znam, javio mi ovaj od ozgo. Mislim, neverovatno se, ti imaš baš ono izvorni talenat. To mogu da tvrdim. Hvala veliko. Hvala, to je tako. Ove, ti baš imaš izvoj, ubedljiva si. Mislim, to je osnov talenta i svega. To prvo što se kod tebe vidi, uverljivost, iskrena i tako dalje, da ti nisi bila odmah zalepljena za glumu. Da, nisam. Ali to čovek često i potiskuje malo. Moguće, moji roditelji su, na primjer, moja odluka je bila da ću, ja jako sam mala bila kad sam neki sastav kod učiteljice napisala šta bi želela da budeš kad porasteš, ja sam napisala dečji lekar. Naravno, moji su roditelji to vrlo podržali i rekli, bili su kao baš lepo i tako i stvarno ja krećem u tom pravcu. I upisala sam akademiju, a da nisam rekla, njima sam rekla da polažem anatomiju. Hvala Bogu. Zato što nisam smela, to je prvi put zaista da sam ja tako debelo slagala roditelje. I to me mnogo me to mučilo što lažem, ali nisam, znala sam da ako im kažem da će pokušati na neki način, pa samo razgovorom da me spreče, a ja nisam tad imala prosto ni to treba. Vidiš, sad si sve rekla, pošto sam ja kao psihoanalitičar sve rekla. Ti si u stvari htela njima da udovoljiš. Pa, i moguće. To si se gurala po tepi, gurala. Moguće, tako je. I išla si za njihovim željama i sve je bilo u redu, dok jednog dana nisi kazala čao. Pa tako. Tako je, to nije to. I upisala sam i kasnije su naravno bili jako... I sve ti je odmah krenuo. Reci mi da tvoji klasi stvarno su bili onako imena od glumaca. Ko je sve bio? Jeste Vojin Četković, Nebojša Glogovac, Boris Pingović, Sergej Trifunović, Nataša Ninković, Danijela Kuzmanović, Danijela Ugrenović i još jedna devojka, Karolina Cimeš. I svi ste toliko talentovani. Jeste, ona je, ta Karolina je brzo izašla iz posla i sad je uspešno se bavi nekim drugim stvarima. A eto, nas osmoro je onako... Reci mi, a šta pamtiš od uloga koje si sada dobila u profesionalnom toj svojoj karijeri? Šta te je obeležilo onako? Ja znam da su ti često davali da igraš majke i tako dalje. A da, to je vezano za serije, za televiziju. Nekako su me, pa prva ta moja uloga velika, to je Stižu dolari, Siniša Pavić, Stižu dolari. Yes. Igrala sam, znam kad sam otišla na audiciju, oni su mi rekli, u tom trenutku imam 32 godine i oni meni kažu, trebala bi da igraš majku, ćerke koja kreće na fakultet. I sad je malo nerealno, međutim, meni je jako... Gurali su te u taj... Jeste, meni je jako bilo stalo. A sad sve manje igraš to, kako si ušao... Ja obrnutim putem idem. Sad igraš ljubavnice i ovo i ono, svašta igraš. Pa svašta nešto jeste, ali nisam se bunila, bilo mi je stalo do te uloge, dopala mi se i onda su me nekako ubacili u to. Međutim, nije to ni loše. Glumice često imaju... Ja nekako ni svojim, ne znam, izgledom, ja se sećam i na akademiji, ja nikad nisam bila za Ninu i za Ofeliju. Ja sam uvek igrala najstariju sestru kod Čehova. Ma nema tu pravila, ali... Pa ne, ali nekako mi je lice, mada sam na akademiji bila starija, Danijela Ugrenović i ja smo bile i Glogovac. Mi smo bili i 69. godište, a najmlađi su bili Sergej i Nataša, oni su 72. I pokrivali smo taj raspun od 72. do 69. godišta. I nekako sam ja uvek igrala starije. Međutim, nije to loše kasnije bilo. Najde taj period, niste to vi imali, ali bar ne u vašem opusu, ali često glumicama je problem u tim godinama između
35. 40. do 50. 55. kad je ni tamo ni ovamo, nisi više za mlade, nisi, a malo je tih uloga među. Tako da sam ja taj period poprilično dobro prošla i dalje igrajući majke. Ja već 30 godina igram te majke ovaj. Sad igraš druge uloge, ja sam te gledala. Igram. Sad ti sve više daju uloge ovako... Konačno su me otkrili onako, kao... ženstvene uloge i tako jeste, dalje. Jeste. A reci mi, puno nagrada si dobila. I dobila si ovaj, nagradu za ovu, kako se zove? Ljubinku Bobić, jel to? Ja sam najviše tih nagrada sam dobila za Danicu Čvorović. Tako je, za balkanski špijun. Tako je. Tako je. Gde si to igrala? Ja to se u Narodnom i danas i dalje igra. I dalje si? Balkanski špijun na maloj sceni, Ljuba Bandović i ja. I to je divna pa predstava. Prvo, to je jedna od najlepših uloga napisanih u kod nas. A ko je to režirala? To je režirala Tanja Mandić-Rigonat. A, pa mora da je divno. I to se stvarno igra i dan danas na kartu više. Gotovo je nemoguće naći karte. I uživanje je. I sa Ljubom Bandović. Tu su i Duda Stojanović, Dušanka Glid igra brata Đuru, zapravo sestru Đuru. Pa to mora da je divno. Tako da je to divno. Katarina Marković igra ćerku, Milutin Milošević igra podstanara, Ljuba i ja, i to je onako uživanje. Stvarno mi je to radost i negde mi je ta uloga možda i dalje mi je jedna, ako ne i najdraža. Mnogo mi je i radosti donela, a divno je igrati i sa takvim partnerom i na kraju krajeva stvarno je to božanstveno napisano. Ajde, Nela, sada reci šta snimaš sada? Da, pošto sigurno si u velikim poslovima, ne možeš da postigneš. Pa dobro, sad tražena, nešto je... lepa, svetaš, stvarno si u špicu špiceva. Jao, hvala. Da. Pa evo, lepe su ove godine, mada ja tvrdim da su svake godine najlepše, jer druge nemam, tako da... Ali posle kažeš da ne zaboravim i u pozorištu šta radim. Hoću i to je nešto čemu se mnogo radujem trenutno. Snima se film o Jay i serija. Divno. Ja igram tu učiteljicu njegovu koju on mnogo voleo i o kojoj u svakom intervju je pričao. A ko je prava učiteljica škole? Učiteljica Danica iz osnovne škole. Iz osnovne škole. Kojoj je ostao veran u smislu, jedino je ona uvek znala gde je Jay. Mm-hmm. Do kraja. To su pričali čak Marina Tucaković i Futa, da kad nisu mogli da nađu Jay-a za neki koncert, da su zvali tu učiteljicu Danicu. Ona je uvek znala gde je on. Eto, to je nešto što je lepo. Čekam premijeru Halijarda, heroji Halijarda. To se 2 godine snimalo. Radoš Vajić je snimao i to je jedna onako lepa priča. To negde na jesen izlazi film najpre. A ono što radim u pozorištu, to je Urnebesna tragedija Siniše Kovačevića. Jagoš Marković režira i upravo smo u probama i to je onako velika radost. A čekaj, to je produkcija? To je koprodukcija s Banja Lukom, tako i divne kolege pa iz Banja Luka. Ja igram Julku. Pa divno, igram divnu ulogu i mnogo nisam se radujem. Jeste, ja mnogo, mnogo volim da radim sa Jagošem i moram da vam kažem, često vas spominje na probama. Pa znam i ja tako njega. Da, da. Uživamo radeći. Reci mi, znači snimaš. Kako s decom izlaziš na kraj? Imaš dve divne ćerke. Da, imam dve Koliko divne godina? Ćerke, Martu i Petru, 17 i 15 godina, tinejdžerke dve. Pa stižem, ja prosto nisam htjela ničega da se odreknem i nekako imam dovoljno snage i energije da još uvijek izdržavam sve to. Evo, one i rastu i brzo će one... Da se odvoje od oca i majke, znam ja to kako ide i kako vreme brzo prolazi. Sad su tu i stižem i da budem mama, bar se trudim da budem što bolja mama i da kuvam i da... da se još uvek na mom loncu hrane. Odlična mama, da eto da se trudiš. To se vidi. A opet volim taj posao. A one, reci mi, je li neka nešto njuši glumu? Ova starija je okrenuta i muzici, i glumi. Vidjet ćemo šta će. Završila je nižu muzičku klavir, sad je u srednjoj muzičkoj u Stankoviću na džez pevanju. Džez pevanju. Da, voli i da komponuje, to je sad sve na tatu.
Voli glumu. A da, to je... Jeste, ovaj, jeste. Moj suprug je kompozitor, yes. Vladimir Petričević. Yes. Tako da je ona pokupila od nas, vidjet ćemo na koju će stranu. A šta radi Vlada, molim te? Vlada... On za predstave i filmove. Radi predstave, filmove. Da, da. Evo, baš za Kolo sreće je on da, radi da. Muziku. Da. Tako da radi. Radi u pozorištu. Je on zaposlen kao muzički producent. Dizajn tona radi. A u kom pozorištu? U Narodnom. Jeste. Višti, molim. Tako da, ima posla. A ova mala je u gimnaziji, zato je rekla ne znam šta ću, tako da ću u gimnaziju, pa ću da vidim. Ova ima 15 godina i mala je, vidjet ćemo na koju će ona stranu. Da. Znači, ništa do sada nije najavila. Nije, pominjala i kostimografiju. Zapravo ona je sva u rukama, jako je kreativna, međutim nešto se od svega toga rekla ne, ne znam... Ja sam rekla, pa dobro, i male. Neko zna odmah, a neko ne zna, evo ko ja, do 21. Tako tek sam tad shvatila šta hoću. Tako da vidjet ćemo. Nije. Shvatila si ti ranije mnogo. Dobro, Nela, mnogo ti hvala što si došla, divna si. Ako imaš nešto još da kažeš, ako želiš, vrlo rado ćemo to čuti. Ba nemam, evo, sve smo nešto spomenuli. Eto, a nagrade smo spomenuli? Jesmo, ima ih, lepih nagrada i baš za tog špijuna, ima puno nagrada, da, lepe su, drage se. Da, obišao se za jednu ulogu, dobije 10 nagrada. I meni je baš tako i stiglo. Nisu mi nagrade bile dugo sklone, a onda su odjedan put došle, čini mi se, sve onako je tu za jednu ulogu. A reci mi, još već nekoliko puta čujem prvakinja pozorišta. Je li to sada novi neki status? Je li to postojalo? To je uvek bilo u Narodnom. A uvek tu je bilo postojalo. Ili 5 ili 3 grupe. Prvaci, pa sad postoji to je u Narodnom, sad su prvaci. Prva grupa i druga. Kad se zaposliš, druga si grupa. Opet u moje vreme kad sam ja ušla, bio si član drame i to je peta neka grupa. Da, pa ovako rasteš do tog prvaka. Ali čekaj, prvakinja, to je van kategorije grupa, ili kako? Jeste, prvakinja je to, dotle stigneš i dalje više nema ništa. Pa nećeš dalje. Nema dalje. I pa dobro, čestitam ti što hvala. Si prvakinja. Divno je što se, to nema glumac tako ako često taj CV da uđe na velika vrata, obično se muči nešto. Jeste. Oko angažmana ovo. Jeste, tako mi smo ušli tako, ali je put moj bio, ja to želim svakom mladom glumcu. Ja sam posle te uloge, glavne uloge, Šekspir, velika scena Narodnog, ja sam u Narodnom, druga ili treća uloga mi je bila u Trojankama član hora. U glas sam govorila sa 15 žena. I to je bilo divno iskustvo i mislim da je to važno vrlo da se sve odigra. I male i velike. Nije zgodno kad kreneš s velikom pa samo. Ja sam bila u Devojke sa Havane, samo sam ovako makala. Pa da, ali to su sve dobra iskustva. Dobro je to proći sve te uloge. Naravno, sve dobro došlo kada posle odmakneš i kad se baviš, sve je to dobro došlo. Sve to deo posla, zanata i tako. Tako je. Pozdravi svoje devojčice. Mnogo ti hvala. Hvala vama, bilo mi je veliko zadovoljstvo da razgovaramo. Ljubim te. E, znaš da je divna ova Nela, el znaš? Pa, šta sam ti rekao? E, se slažeš da je divna? Ma, divna. Pa, ti znaš nju, Danijela? Danijela, da. Da. E, si je pitala za ovo? Ko je? Medicinsku sestru. Pa kako? Sad ti kažem za medicinsku sestru. I u pravu si bio i nisi bio u pravu. Jer, znaš šta, ona je sama rekla. Nisam joj ništa pitala. Čekam, baš pravi moment da pitam. A ona na jedan put kaže kako ona, u stvari, na nagovor roditelja, oni su to želili, ona je upisala medicinu. Dve godine je ona završila medicine. I onda na jedan put... je taj neki instinkt, impuls neki povukao i otišla je u glumice. Tako da ona verovatno može da bude medicinska sestra. Kako da ne? Razumeš? Viš šta ti je život, eto. Život. Ja sam teo da budem
filozof. Je? Yeah? Da. Ti filozof? Ne, da, ja sam teo da budem filozof. Ja sam teo da studiram filozofiju. Seko. Pa kakav je to fakultet na kom se studiraš filozofiju i onda... Pa kako se, po Bogu, možda budeš filozof. Jeste, možda budeš možeš. I po zanimanju filozof. Možeš. I šta onda radi filozof? Jesi završio filozof? Nisam, sprečio me. I šta te sprečio? Pa, sprečio me šalter, seko. Je, šalter. Pa da. Ja sam teo na filozofiju, aha, a predao sam dokumenta na drugom šalteru. Kad smo nosili dokumenta za prijemni ispit, razumeš, ja predam na šalteru za psihologiju i onda me oni zvali na prijemni za psihologiju i onda je to već bilo gotovo. Čekaj, nisam te razumela. Da. Ti si hteo šta? Da studiram filozofiju. Da. Dobro. A predao sam dokumenta na šalteru za psihologiju. To isti fakultet, znači. Tako je, pa da. Pa i na psihologiju. I ti si zapravo završio psihologiju. I posle istoriju umetnosti. I završio si istoriju umetnosti. Nisi ni jedan ni drugo, nego si konobar. Da. Da. I kako sad? Eto, vidiš, veliko uzbuđenje, šta ćeš misliti. To ti je život, to ti kažem. I sad od svih tih živih uzbuđenja, jedino uzbuđenje koje imam je ovako, da te pitam keš ili kartica. Šta kešiš kartica? Kako ćeš da platiš ovo? Znaš šta, ja ne želim da se ti uzbuđuješ i zato neću da ti platim, razumeš? Pa, razumem. Da. Mada je to, Seko, još jedino uzbuđenje koje mi je preostalo u životu. Ne.